Sada je najvažnije da se Ana seti šta se dogodilo te večeri kada je Saša poginuo. Ti si mi najveća misterija ovde. Zašto je Saša bio ovde? Zašto je bio hospitalizovan? Ako ovo izbije u javnost, najebali smo. Gde ti je sestra? Saša je to što jest. Niko nije to što jest. Držite me ovde protiv moje volje. Volim te. Jedini izlaz. Subotom i nedeljom u 20. Na Prvom.